Svuda su po gradu začepljeni šahtovi i slivnici, kažu u javno-komunalnom preduzeću Naisus. Zato su poslednjih dana dodatno angažovali ekipe na sanaciji ovog problema. Nišlija Milan Jovanović kaže da su u blizini njegove zgrade začepljena dva šahta i da posle kiše pešaci ne mogu da pređu sa ulice na trotoar. To je izvesno tako. Ne verujem da je samo u pitanju pogrešna nivelacija, jer ima, eno vidite, šaht 1 do koga voda ne može da dopre, ali mi ovde u visini ovoga pešačkog prelaza ne možemo da pređemo na trotoar zbog vode koja je, kad je kiša, ide ovamo prema putu čitavih metar dva, tako da mora da se zaobilazi. Građani koje smo zatekli u blizini jednog začepljenog slivnika kažu da ih takva slika više ne iznenađuje. Šta da kažem nego katastrofa? To je stvarno katastrofa i ne samo slivnike, evo, u onim žardinjerima non stop je smeće, slivnicima i onda padne kiša, to se prave ova jezerca. Užas, blagi užas. Evo, korpus delikt, tako? Šta reći drugo? U Naisusu kažu da su slivnici i šahtovi uglavnom puni kesa, vlažnih maramica i drugog čvrstog đubreta. Neretko se tu nađu i predmeti većih dimenzija. U javno-komunalnom preduzeću Naisus apeluju da šahte nisu kante i mole sugrađane da svoje otpadne predmete odlažu u kontejnere i u mesta koje su za to namenjena.